Sprema se album, nova pesma sa mnom. Sjajne stvari sa Nikom. Pesma sa mnom zove se Aurora, po njoj si mi nazvala album. Rekla sam da sam nestrpljiva i da neću čekati kraj godine sa jedan put, da će izbacivati onako pesmu po pesmu na mesec dana otprilike i do kraja godine ću izbaciti tih sedam sjajnih, magičnih pesama. Sljedeća pesma je baš Aurora sa priliku i oni su naravno napravili to za izgledanje i
makni, čao, zdravo. Da je stvarno bilo hrabro u tom trenutku uzeti baš mene da budem na toj pesmi i pokazalo se dobro, tako da ja verujem ovaj, u nove stvari. A evo, odavno imaš izgrađen stil. Danas u muzici se mešaju, ono i babi i žabe, mešaju se i folkeri, i narodnjaci, i treperi, reperi. Ne, mnogi bi, na primjer, na tvojom mestu iskoristili to što, što ti je vesno snijeme s vama, da spoje i marketinški da mu priču, a i kvalitet. Da li će doći do toga jednog dana? Takva pesma, a da to ima smisla. Mislim, ne radi se to da li mi hoćemo ili nećemo, jednostavno i kad su meti, uvek je pesma ta koja je presudna. Ima, ima ljudi i žena s kojima bi mogla snimati duete kada bi se pojavila pesma, tako da mislim da bi to bio baš veliki onako veći zadatak. Hoće li biti vremena za odmor? E, ja sam već bila na odmoru, ja sam bila u Tini, zato što Relja onako rad, a ja volim da radim, ali volim i da odmaram, tako da sam ja otišla na odmor i onda sam u Dande onako odradila par nastupa. Trebala sam snimala jednom od tih i onda se vratila ovdje i moram da vam kažem da sam sve spotove snimala u Latini koji će izaći jer meni je cijela sva produkcija, videoprodukcija tamo i onda ja spojim ovo lepo i korisno. Imamo ovaj dosta leti se